Nastavili se kvalifikacije za evropsko prvenstvo, grupa A, već i treće kolo. Da vidimo, Litvanija u zaista teškoj situaciji, jedan bod iz dva kola, ne očekujemo poraz i od Lichtensteina i zaista ova reprezentacija ima velikih problema, iako ima kvaliteta, verovatno da bude na Evru u odnosu na ostale protivnike. A njihov današnji protivnik Malta, koja je isto izgubila od Lichtensteina 2-0, zaista Lichtenstein je obe ove reprezentacije pobedio i prosto da ovo neverovatno, ali tako je. Pa da čujemo himnu prvo Litvanije. Čujemo i zvižduke, ali do kraja himna. I evo, bila je to himna Litvanije na stadionu Takali u Malti, a na drugoj strani da čujemo himnu domaćina koji se nada prvoj pobedi. I evo, pozdravljam ja fudbalera, uskoro i početak ovog, vrlo zanimljiv dela. Karagerborg, Kamen Culi, Želer, Šoref, Musket, Overend, Tedi, Teuma, Mbong i u napadu je... Baš sam siguran Ger Tomas, Tutkus, Gerdva Indis, Golubickas, Tuta Kineš, Vorobiš, Megalitis, Verbickas, Geneitis, Lasickas i u napadu iznenađenje Petkevičius, 23-godišnji igrač litvanske Suduve dobio priliku, a sa centra će krenuti Satarijano, lopta za Šorejfa, sada Zek Muskat, evo prvog napada za domaćina. Adam Magri ide napred, pokušava Adam Magri, bit će aut, odlično se izborio 25-godišnji fudbaler Sijeme Vonderesa, lopta za Zeka Muskata, pokušava on i dalje Zek Muskata, ali ovo nije uspelo i sada James Carragher, dobar u skoku, lopta kod Ryan Kamencoli, ali on je pogrešio. Joseph Mbong, evo Josefa Mbonga, jedno od pa možda i u Staumu najvećih zvezdi iz domaće lige. Ubačaj za Petkevičiusa, Geneitis pokušava sada Linas Megalitis, novi fudbaleri kombinuju, ima ih promene naravno u Litvaniji posle razočaravajući dva rezultata. Vorobjev, Steuma, fantastično uzima loptu, publika presrećna i sada kreće Adam Magri, Satarijano. Nije uspeo igrač koji igra u Ligi Grčke, a sada Petkevičius, sjajna odbrana golmana Bonela, 36-godišnjeg golmana Hamruna. Neke podatke ovdje sam izostavio, dešava se i to, ali evo kornera za Gvidasa Geneitisa, možda najveća zvezda na ovom meču, fudbaler Torina i reprezentacije Litvanije. Kakav gol, vodi Litvanija, evo ga, pogodak ipak, novi igrač Ovidius Verbickas je pogodio i velika radost, ima nešto litvanskih navijača. Verbickas nije igrao prethodne mečeve, dobio je danas priliku, 32-godišnji igrač Žalgirisa i gol. Da vidimo gol još jednom, kako izgleda Kamen Culi, slabo skočio upravo je Kamen Culi slabo skočio i gol. Gol vode Litvanci, ovo im je dobra situacija u ovom trenutku, ali naravno verujem da Malta još ima šta da kaže, nije to baš slaba toliko reprezentacija. Adam Magri ide napred, napadaju
Fudbaleri Malte, divan dribling, Magri će centrirati, šansa za izjednačenje, gol odmah, 1-1. Odličan fudbal je krenuo na stadionu Takali i rezultat 1-1. Satarijano je strelac, 23-godišnji igrač Kalite iz druge grčke lige. Rekao sam da je grčke lige, sad sam morao da vidim samo za koji tim, druga grčka liga Kalitea i Satarijano postiže gol, primaju opet Litvanci pogodak. U problemu su definitivno, nije to reprezentacija koja se očekivalo da bude ubedljivo prvo u ovoj grupi, ili ne ubedljivo, ali bar prva ili druga. Sada je sve dalje od toga, ako ne pobedi danas, vidjet ćemo. Vorobjevs, Petkevičius, lopta za Verbicka se izgubio od Joseph Mbonga, lep prijem, pa onda Matthew Hilamer, a evo Zaka Muskata, 30-godišnjeg veterana, vrlo iskusnog, a onda Adam Agri, igrač koji je malo prije pokrenuo, opet dribla, ne mogu da ga zaustave. Toto Kinaš, ni on čak ne može, evo šanse za Tedi Teumu, ipak ne može, ali tu je Mbong, Šorajev i greši Ilijas Šorajev, očigledno marokanskog porekla, ali naravno dobio je maltaški pasoš, lopte kod Verbickasa, Gvidas Gineitis, dobar je sada napad, Ovidius Verbickas može da centrira, šta start, dobit će žuti karton, verovatno Jean Borg, igrač Slijeme, tako je, dobro je prošao, za ovo je mogao i crveni dobio. Dobro je prošao, mislim da ne treba da se uopšte buni za ovo. 27-godišnjak iz Slijeme Wanderers maltaške lige. Ubaci loptu Paulus Golubickas, da vidimo njegov centar šut. Nije tako loš, ali Muscat je dobar u skoku i sada Satarijano može da organizuje dobru kontru. Ide lopta, Mbong, fantastično. Teuma već trči, predivno izvedeno iz 3 poteza. Ide Tedi Teuma u 16-terac. Teuma šutira, kakva odbrana golmana reprezentacija Litvanije. Gert Monasa, sjajna odbrana Gert Monasa, Gineitis, štart Karagera, ovdje neće biti ništa. Teuma, rasplansava se borba, bitan je jako meč i za jedne i za druge. Petkevičius, Verbickas, evo pokušaj, ali Borg je tu, sad ubačaj, evo Petkevičius, preko gola, ostaje 1-1. Dobar meč na stadionu Takali. 18.000 prima ovaj sjajni objekat Henry Bonello. Lopta ka Satarijanu, pokušao je nekako samo da je prebacao, ništa ne uspeo. Pa je vides Gertomonas, mora da reaguje sada. Šorajev pokušava nešto, ali gol out naravno. I lopta za golmana. Polovina prvog polovremena već Edvinas Gertmonas imao je dobru odbranu kada mu je Tedi Teuma, igrač Remsa, šutirao i reprezentacija Malte. Megalitis, pa Golubickas, evo sada već vidio se Verbickasa, ide Verbickas, sjajni potez, prodor, Brian Kameculi malo kasni, mislim da je to pozicija Borga, ali Borg ima žuti karton, pa se sklonio da ne napravi. I sada greška, ide sada Joseph Mbong, do lopta za sjajnog Adam Magrija. Adam Magri, kako samo prolazi Magri, kako dobro igra Magri, šansa za Satarijana, divno, Mbong, kakav volej, šteta, ide preko gola, jako lepa akcija gledajući da Malta nije fudbalska vele sila, niko ovdje nije fudbalska vele sila, ali stvarno ima lepih poteza, ne mogu da kažem, i u ovakvim mečevima. Mbong je divno probao, ali nema gola. Ostaje 1-1. Edviras Gertmonas. Evo utkusa za Megalitisa, pa Paulijus Golubickas. Sada Verbickas. Jako teško, ako ne pobedi Litvanija, može do prvog ili drugog mesta, gotovo nemoguće, bit će možda treća i to je veliko pitanje onda. Magri, lopta ka Šorajfu, napadaju fudbaleri Malte, dobro ipak ovo zaustavljeno, sada Lasickas, odličan Muscat na trenutak, ali Petkevičius Borg ne dozvoljava i sada Magri, kreće već Satarijano, sjajni strelac Satarijano, ide Alessandro Satarijano, divni potezi, Satarijano šut je, ali blok je, odlična prilika
nije ipak to bilo dobro. Blokiranje Satarijano i Gert Monas brani. Megalitis vraća Paulusu Golubickasu. Sada već ponovo Ovidius Verbickas, Megalitis. Borg kreće na tu loptu vrlo smireno, bez ikakve šanse da napravi kakav faul. A sada kreće Adam Agri. Adam Agri dalje, ali Vorobjevs ga zaustavlja. Gerd Vainis. Sad Justas Lasickis, jedan od najboljih fudbalera sigurno Litvanije u ovom trenutku uz Gineitisa, ali ne pokazuju se baš dobro u ovim kvalifikacijama, možda mu čak nećemo gledati na Euro, iako će tamo biti dosta onako reprezentacije nešto srednje kvaliteta, ali Litvanija kao da nije u tom srednjem. Petkevičius, evo prekršaja, Matthew Gulamera i slobodan udarac za Gvidasa Gineitisa. Da vidimo, Gineitis ubacuje Borg na mestu, sjajno izbacivanje, publika pozdravlja ovo, ne treba rizikovati previše u nekim trenucima utakmice. Justas Lasickas, sjajni fudbaler iz HNL-a. Lasickasa, ali nije ovo prošlo i sada Tedi Teuma do Šorajefa, ovo stvarno delo jako lepo. Pokušaj na drugu stranu, Megalitis, a sada Ovidius Verbickas. Mnogo se trudi zaista Verbickas, evo Petkevičiusa, zamenio je u napadu Fedorića, sada Verbickas, može li ubačaj, Borg je tamo, dobar skok. Gulamer daje loptu Megalaitisu, onda Modest Vorobjevs. Modest Vorobjevs i dalje sa loptom, Modest Vorobjevs zapravo, Gineitis, Vorobjevs, evo prekršaja nad Vorobjevsom, fudbalero Istanbul Spora, druga turska liga. Slobodac Paulus Golubickas namesta loptu, da vidimo njegov pokušaj, nije loš, o kakav gol, fantastično! Retko lep slobodan udarac za ovaj nivo fudbala, Paulus Golubickas postiže predivan gol. Igrač iz Poljske lige, igra za Radomijek, 26-godišnji Golubickas, eto divno gola i Litvanija ponovo vodi. Kakva golčina iz slobodnjaka, dobro i golman Bonello, golman 36-godišnjeg golman Hamruna, nije baš reagovao najbolje, mogao je to i da brani, a nekako, ali ipak primio je gol i ponovo vodi Litvanija, ovaj put 2-1, sada Magri pokušava, odmah je zaustavljen. Jako dobar fudbal na Malti, lopta kod Magrija, može centaršut, šansa je tamo, udarac, o kako je Gert Monas odbranio, fenomenalni je vidas Gert Monas, Satarijano je bio tako blizu, već je video loptu u golu, ali Gert Monas je bio zadnja prepreka i uspela je da ga zaustavi. Sada Gineitis, šansa, dribling, Gineitis, pored gola, kakva šansa da bude 3-1. Gvidas Gineitis, niko drugi nego najveća zvezda u ovom trenutku litvanskog fudbala. Gvidas Gineitis ovako promašuje, dobro izvlači gol koji je dao za sada Golubickas, pa imaju 2-1. Satarijano pokušava, tu je sada i Vorobjevs, velika je bila vazdušna borba tamo za tu loptu. Gerd Vainis do Tutis Kinasa, igrača Celja, Karager tamo do Borga, 2 minuta nadoknade. Lopta kod Muskata, Lasickas, borben, uzeo je nekako loptu Justas Lasickas, sjajni fudbaler, ubacuje ka Petkevičiusu, ali Borg to neće dozvoliti. Na kraju korner, šta se toliko spetljao Jean Borg, biće korner za reprezentaciju Litvanije, potpuno nepotrebno od strane Žana Borga i Malte da im pokloni ovaj korner. Tutu Kinas, centar šut, odlična intervencija, ipak nije gola i kraj prvog dela, odličan fudbal, Litvanija vodi u Takaliju na Malti 2-1 golovima Verbickasa i Paulusa Golubickasa. Posebno je lepo gol Golubickasa i slobodnjaka, 5 udaraca Litvanaca, 3 okvir gola, 6 šutirao Malta, 2 okvir gola. Posled lopte kod Litvanije,
42. Idemo na drugo poluvreme da vidimo, nema izmena, čini mi se. Neće ništa menjati, ni jedan ni drugi selektor, ni Edgaras i Janka Uskas, ni selektor Malte, a evo lopte kod Gine Itisa koji je promašio sjajnu priliku. Las Ickas, lopta za Tutos Kinasa, rekao Hircelja, jako kvalitetan. Mega Itis gubi loptu za ovaj nivo futbala, mislim jako kvalitetan, ne za nešto baš najozbiljnije moguće. Petkevičius, zaustavlja ga Kamen Culi i onda pas. Golamer lepo se snalazi, Teuma, dobra lopta, Šorf, može pas, može Adam Megri, evo Adama Megrija, Tutos Kinas je kraj njega, Megri pokušava, međutim ne uspeva. Tu je sada Golamer i sada možda prekrši, dobije udarac, ali nastavlja se igra. Na kraju Mbong je došao do lopte, Joseph Mbong, dobar potez Josefa Mbonga, ali ne da Mega Laitis. Verbicka za Petkevičiusa. Evo još jednog pasa za Verbicka, ovo ne delo loše, ide za Gine Itisa. Oslobodili su mu malo prostora, a sad Verbickas. Mega Laitis, ovo stvarno delo je lepo, kombinuju dok futboleri Malte gledaju to sve, ali Kamen Culi je rešio da ne gleda, već i da proba da spreče, ovo će biti slobodnjak. Gine Itis brzo izvedi ka Golubickasu, ovo nije loše, lukavo je bilo Golubickas, ali sada je već možda šansa. Petkevičius, sjajna odbrana, Bonello brani, sjajan napad. Prosto su stajali i gledali futboleri Malte dok Litvanija kombinuje, na kraju udarac koji je mogao da bude i pogodak, ali ipak poslednja prepreka. Golman Bonello brani i sada Gvidas Gine Itis ima udarac iz ugla. Upravo tamo udarac, kakva odbrana, još jednom fantastičnog golmana Malte, Bonella, kog se možda nepravedno krivio za gol i slobodnog udarca, sada je sjajno branio dva udarca. Evo kontre, Satarijano pokušava da prođe Utkusa, ali Utkus igra u circle brižu, nije naivan igrač. Pa onda Modesta Svorobius, Justas Lasitskas, ne može, ipak može Justas Lasitskas nekako za Gine Itisa. No tu je sada Borg, kakav loš potez, Petkevičius, ali Magri je tu i sada Ilija Šaref nije uspeo. Ipak greška, ide Ilija Šaref, ovo je velika prilika, brani golman, pa mogao je još da ide malteški fudbaler, ali se uplašio ne znam čega i golman Gert Monas ima dve fantastične odbrane, mora se priznati. Pokušava Karager u skoku, evo Borga, ima nekoliko zanimljivih fudbalera Malta na klupi, pre svega mislim na Mbonga iz Čukaričkog, možda on dobije priliku, Teddy Teuma, neće uspeti i bit će offside. Samo da vidim, imaju par igrača na klupi koji zaista mogu da dobiju šansu, recimo uskoro dve izmene, uskoro dve promene od reprezentacije Malte. Morat će to da se desi, s obzirom da izlazi Joseph Mbong, a u igru će Paul Mbong, igrač Čukaričkog dobija priliku, drugi Mbonga, Paul Mbong, da vidimo Mbong Polo, šta će raditi. Imaju iz Ross County, to je engleska divizija, mislim da je 4. ili 5. liga, Jody Jones na primjer, i on će dobiti svoju priliku, menja da li Magrija, ne, Muskata menja Magri, sada će ovo biti vrlo ofanzivno i možda još jedna promjena, mogao bi iz Lige 1 da uđe 20-godišnji Basil Tuma, dakle i on u igri. Sad bekova nema više, ovo beka su ofanzivci i Malta ide možda na sve ili ništa i oni imaju jedan poraz, njima nije lako. Ove reprezentacija Lichtenstein je šokirao, sada Šorajf ide napred i ima pre izmene još jedan napad. Reprezentacija domaćina, Šorajf, Mbong Joseph glavom, slabo za Gert Monasa, nema problema, sjajni Gert Monas odbranio je 2-3 velike i teške prilike, 2-3 velike
šanse reprezentacija. A sada Petkevičius, šansa, divno, malo ipak za gol Lubickasa. Mislio sam da će ići on pre igraču, pre njega, ali čeka se prekid da bi se izvršile izmene koje je selektor Malte napravio. Gol Lubickasa i sada Joseph Mobong ide po cenu kartona da faulira i dobija žuti, izlazi napolje i ovako i onako sa žutim kartonom. Pa će Paul Mobong da ga zameni igrač Čukaričkog 20-godišnji, inače Joseph Mobong, eto, igrač Kamruna, dobio je žuti karton pre izlaska, faulirao je strelca gola iz slobodnjaka, gol Lubickasa. Vorobjevs, centar šut u ruke golmana Henrya Bonella, imaju i on nekih dobrih odbrana, ali više nema bekova, rekao bih, reprezentacija Malte. Evo, Vitka Slivka je ušao u igru, zamenio Gineitisa, evo prilike, međutim zaustavljeno je ovo, sada se nastavlja Slivka, Megalatis, gol, 3-1. Litvanija konačno kreće da igra malo fudbal kako treba, 3-1 vode u Takaliju, ali još nije gotovo. Megalaitis je strelaca, dva nova igrača koja je zamenio selektor, 24-godišnji igrač Riminija iz serije C, postiže gola. Dakle, Megalaitis također gol je dao i novi igrač Verbickas, 32-godišnji igrač Žalgirisa, tako da sjajne promjene u startnoj postavi. Ide Basel Tuma, moraju sada Malte da krenu mnogo bolje. Satarijano pokušava, ne uspeva. Tuma je tu, vidimo, ne igra uopšte, ali gubi loptu. Ne igra uopšte defanzivca, iako bi trebao stavljati na bekovsku poziciju. Vajt Kunas menja Toto Skinasa. Dobro, Vajt Kunas će ga malo zameniti, što nije loše u ovom trenutku da se pričuva fudbaler koji igra za Celje i vrlo je ozbiljan igrač. Pavlos gol Lubickasa, dover Lubickasa, Mbong pokušava, lopta je kod Gulamera, ali on greši, ide Petkevičius i on je unio mnogo toga. Litvanija daleko bolje nego u prve dvije utakmice, a Malta prilično loša, baš kao i u prvoj. Verbickas, centar šut, evo Tume, vidimo da igra defanzivca, ne tako jednostavno i lako za njega. Tedi Teuma i ovo je zaista dobra kontra, ode i Mada Magri ponovo. Magri pravi problem, ali ne pravi Vajt Kunasu, pravi možda Tuto Kinasu par napada, ali Vajt Kunas je tu da ga zaustavi. Verbickas, evo Vikinta Slivke, igrao je oba meča kao starter, danas nije, ali ušao je u igru, dobio svoju priliku i to na poziciji gdje je bio Gineitis, odlični Petkevičius, a ne prolazi ovo, Borg pada, prekršaj je. Da li ima kartona? Ne bi trebalo, neće, prekršaj u napadu kapitena reprezentacije Litvanije koji se smeše prva 3 boda, ali da sačekamo ipak. Izmena, novi Kovas menja, da, novi Kovas Arturas menja Lasickusa, lopta kod Paula Mbonga, loša lopta, tu je Utkus i onda Paulos Golubickas, čovjek koji je dao fantastičan gol slobodnjaka. Verbickas, Petkevičius, ovo lepo deluje, Slivka, jako lepo, ide kombinacija, prelepo, Slivka, gol! 4-1. 4-1 u Takaliju vodi reprezentacija Litvanije i konačno deluje kao reprezentacija koja se i očekivala da bude ovakva i da igra na evropskom prvenstvu. Trenutno još uvijek je to pod znakom pitanja, 2 neuspeha su doprinela tome, ali imaće još jedan meč do kraja u 5. kolu sa starim sovjetskim protivnicima Letoncima, pa ćemo vidjeti, tu će se odlučivati Mbong i dalje Paul Mbong, dobri potezi, centar šut Mbonga, ide ka Magriju, nije uspjelo i sada novi Kovas. Petkevičius, jako i lepe golove, mogu da kažem da su dali fudbalere Litvanije, posebno i slobodnjaka i ovaj zadnji koji je postigao Slivka, jako lep. Pa čestitke za Litvaniju, rekao bih za pobedu, mogu slobodno. 83. minut, samo je pitanje koji je rezultat na kraju.
Dakle, treće kolo počinje ovom pobjedom. Lichtenstein igra u Vadožu također u ovom kolu i dočekuje Letoniju. Mislim da bi stvarno bila više nego senzacionalno da ne pobjedi Letoniju, ali vidjet ćemo. Verbickas, gol! Petica u Takaliju, Malta je uništena, baš je loša reprezentacija Malte, još uvek to nije sazrelo. Lichtenstein je dobio 2-0, evo sada i Litvanija 1-5 vodi, tako da mislim da Maltu nećemo gledati na sljedećem evropskom prvenstvu, ali ima još 2 meča pa ćemo sačekati ipak da vidimo kako će se odvijati stanje do kraja u ovoj grupi, ali meni deluje da je jako teško da ćemo ovu reprezentaciju gledati na sljedećem prvenstvu. Ulazi Karl Shaw u igru, novi štoper, menja Žana Borga, to je četvrta, još jedna izmenu ima, može da uđe igrač iz druge lige Portugala, vrlo zanimljiv, iz Čaveza, Kirija Nvoko, ne znam zašto im nije igrao Nvoko od početka, ali sada je već možda i kasno za Nvoka. Satriano ide Nvoko u špic. Ne znam zašto je italijanski selektor Emiliano De Leo, 42-godišnji Italijan, napravio ovakvu taktiku koja je baš loša i definitivno Malta u najgoroj situaciji u ovoj grupi, rekao bih daleko gore i od Lichtensteina koji je već skupio 6 boda i pobedio ih 2-0, mada su tada imali dosta prilike. Petkevičius danas skoro nikakve, kakav udarac, odbrana Bonela, Paul Mobong. Gledali smo zaista atraktivan fudbal, pre svega od fudbalera Litvanije, Basil Tuma, evo greške, Vikanta Slivka pokušava nešto da uradi, da li može da sačuva loptu, Golubickas i još sada Verbickas, Karl Shaw kreće na njega, uspeva da centra loše, Verbickas nije to problem, Bonello, 3 minuta nadoknade u Takaliju, Malta, dakle, pred drugim porazom, pa drugi poraz doživljava, ne pred, odavno je ovdje sve gotovo. Evo lopte za Paula Mbonga, Paul Mbonga pokušao je, ali Golubicka startuje i još samo 1 minut zvižduka u Takaliju, rekao bih, publika baš zviždi, nezadovoljni su, Litvanija ih je danas, može se reći, ponizila 1-5, ali to je fudbal, reprezentacija Malte ostaje skoro bez šansi, 2 poraza, imaju još 2 duela, duel u Rigi protiv Letonije, imaju to je težak duel, imaju Farska ostrva kod kuće, Farani su osvojili 1 bod protiv Litvanije u prvom kolu na svom terenu, ali da vidimo golove u ovom meču. Petkevičius 8 minuta, prva šansa da vidimo, odlična odbrana Bonela je to bila. Dalje dešavanja. Vorobjev se izvodi korner, ovde neverovatno lošu skoku Kamen Culas i Verbickas postiže gol u 8. minutu, Litvanija već vodi, ali brzo je stiglo izjednačenje, to ćemo sada vidjeti, već mislim u 9. ili 10. Satriano, strelac, Sana Magri, asistent, i 1-1 u tim trenucima, delovalo je da ima šanse i za reprezentaciju Malte, ali ipak nije bilo dalje velikih nadanja za njih od drugog gola. I evo te umine šanse u 18. fantastična odbrana Gert Monasa, mora se priznati da je u nekim trenucima golman Gert Monas stvarno odbranio fantastično. I evo ovog najlepšeg detalja, slobodnjak i golčina Paulusa Golubickasa, mada problem je i golman koji se nije dobro postavio, ali svejedno lep je gol. 40. minut Golubickas, 54. Nauris Petkevičius opet pravi problem, 20-godišnji igrač suduje, međutim ne uspeva da pogodi, brani Bonela, onda kreću golovi, čini mi se, dobro još uvijek ne, ovdje je odbrana Bonela, još jedna sjajna, nije se dalo Petkevičiusu da da gol, a nije ni Šarajfu, ovo je bila najbolja šansa za 2-2 u 59. minutu da se to dogodilo, ali Gert Monas nije dao,
fantastični Getmonas, može se reći jedan od najzaslužnijih, ali dobro, bili su zaslužni i strelci golova, naravno, pre svega i gol u Bickas, ali da izjednačio u kom trenutku Malta, bilo bi svašta. Lenas Megalaitis postiže pogodak u 69. minutu. 3-1. I Litvanija polako sve završava u 79. Asistencija Verbicka u zoni, gol koji je dao prvi i Vikinta Slivka konačno pogađa 79. minut. Eto i njegovog gola. Da stvar bude još gora, Petkevičius umjesto gola koji mu se nije dao ima asistenciju, a Verbickas novi gol u 85. minutu i reprezentacija Litvanije proigrala. Proigrali su silovito, sada imaju 4 boda i odlučivaće meč kod kuće protiv Letonije. To će biti spektakl u Kaunasu u 5. kolu jer su slobodni u 4. Malta ima još 2 meča i neke teoretske nade, ima gostovanje protiv Letonije u Rigi, dočekuje Farska ostrva, ako pobedi obe može i ono svemu nečemu da se nada. Dakle, što se tiče Malte, ona je i dalje bez bodova sa dosta lošim gol razlikom, 2 poraza. Litvanija ima 4 boda, Letonija bez bodova s jednom utakmicom, ali ima svoj meč sutra protiv Lihtenštajna koji ima 2 pobede i vrijeme je u Vadozu da im neko pokaže da stane na crtu konačno amaterima iz Lihtenštajna koji su šokirali pre svega Litvaniju 1-2, to je bio najveći šok, a šokirali su bogami i Maltu 2-0 kod kuće, ali vreme je da u Vadozu Letonija nešto uradi. Inače i Letonija je šokirana porazom od Farskih ostrva kod kuće 1-2, tako da i Farani imaju 4 boda, Lihtenštajn 6, Litvanija sada 4, Letonija bi mogla 3 da ima sutra i to bi ipak poboljšalo malo njihovu situaciju. Malta ostaje posljednja bez jednog boda i sa lošim gol razlikom. Evo i odnosa udaraca. Nije toliko ni važno. Verbicka se igra utakmice, ima gol i asistenciju, ima sve. Igra je fantastičan meč. A vidimo da je Kamen Cul i Muscat sve po 4,5, loše ocene. Do duše. Imao je Henry Bonello svoje odbrane. I imao je Ed Vidas Gertmonas pogotovo svoje odbrane. Ed Vidas Gertmonasa da nije bilo na golu. Da je izjednačena kad je trebalo Malta na 2-2. Ne verujem da bi ovako do kraja otišlo na 1-5. Uglavnom loše izdanje Malte i eto u grupi A treće kolo kreće ubedljivom pobedom Litvanije koja sada ima 4 boda. A sutra igraju u Vadozu prvo plasirani trenutno sa 6 bodova, amateri iz Lihtenštajna i Letonija koja je zaista ozbiljna i mora to da dobije, posebno posle šoka kada su ih Farska ostrva dobila u prošlom kolu 1-2 i sada su baš u moranju pobede. Letonija ima kasnije još meč kod kuće sa Maltom, u 4. Farska ostrva dočekuje Lihtenštajn, a u 5. Malta, Farska ostrva i Litvanija. Letonija odlučuju u sovjetskom derbiju, da tako kažem, sudbinu verovatno jednog ili drugog. Pre svega Litvanija odlučuje svoju, pobedom bi bila prva ili druga, najverovatnije. Ako odigra nerešeno, možda baraž kao treća, ako izgubi, možda ne uđe ni u baraž. Pitanje, to je poslednji meč 5. kola, pa ćemo znati kada se odigraju ostali dueli u grupi A, koja je zanimljivija, čini mi se daleko od grupe B, mada tamo i kvalitet ne nedostaje. Vidjeli smo juče Moldavce kako igraju, kakav fudbal, a vidjeli smo danas i Litvance. Dakle, sve bolja situacija za favorite, bar tako sada deluje. Vidjet ćemo sutra da li Lihtenštajn može da sruši i Letoniju, pa nerešeno bi bilo rušenje Letonije. Da, definitivno bi to bilo nešto, vidjet ćemo naravno. Sve zavisi kako se bude situacija poklopila u grupi A u trećem kolu.